Jacksone, dobro ti meni došao. Bolje vas našao. Mislim, šta me dovodite, tu sam ja. Tu si ti, dobro, nije te baš teško navatati, ali ajde. Dobro, ne izlazim, ne izlazim iz studija, bukvalno. E, ajde da te na početku pitam šta se dešava. Znam da ne izlaziš iz studija, vidim snimke po Instagramu, malo imaš i distrakciju u studiju, dođe ti ekipa, malo se tu zezate. Šta se dešava, kad će nove pesme? Pa, nove pesme su tu sve, ono, kao, nemam pojma, jer to, ne znam kad izlazi ova emisija, kao... To i zaći će vratno sutra, preko sutra. Pa da, znači, ma, dosta tu ima projekata, ono, zbog kojih Blame Guy bi, ono, morat ću malo da iskuliram, da krenem, da živim život. A to opterećuje to? Pa da, ali nekako i kad rešim, ono, da ne radim to, nekako vuče me nazad, ono, bukvalno, u nekom sam viru, ne mogu izađem iz studija. Ali čekaj, zato nije dobro da si sad uletao u taj mod? Pa nije dobro, zašto sam ja u tom modu već ono godinama, bukvalno. Ali dobro ti ide, gledaj, dosta si hitova izbacio u zadnje vreme i ono, rekla bih da si se nekako baš vratio. Da, više ako sam socijalno retardiran, bukvalno sam zaboravio ono... S dužno poštovanje, ti si uvek socijalno retardiran, tako da lagano skroz. Evo, pitaću te, vidim da znam da si puno radio ovog leta. Kako je tebi prošla ova letnja sezona, jesi zadovoljan? Meni je ekstra, bukvalno, ova godina mi je ono, nača, ono, ikada, bukvalno, ne znam kako bih mogao da ti opišem to. Jesi, joj bih rekao da si ovog leta nekako imao najviše posla do sad? Ne znam sad da li sam imao posla, jer sam imao posla dosta u studiju, pa se dosta sam toga iskulirao, možda nisam trebao, ali, ono, ne znam, što se tiče kao nekog, ono, kao hajpa i to, bukvalno ove godine mi najjači gas. Evo, prošli put kad smo radili intervju, najavio si mi penetraciju da će da izađe i bukvalno si mi u par reči objasnio pesmu i ispostavilo se da je tako. Ogroman hit, znači bukvalno ste ubili trending. Kako ste uopšte napravili? Ko je smislio tekst? Šta? Kako je došlo od toga? Ma ko je uvek tu... Ne. Mislim, koji uvijek blejmo tu, bukvalno, to je ono uvijek bleja, ono. To uvijek dođe kod vas nekako kontam spontano. Ne, bleja stalno isto, samo što kad on reši da nešto hoće tako da izbaci, on samo tu bleju zabeleži, ono, na mikrofon i posle to ja iseckam i to bude to. Znači, bukvalno, ono, kao nešto, ne znam, kao, aj, šta ćemo, i ja nešto lupio kao Vladar Georgijev, ono, sad bi... Ne, to smo bre za kapelu, to sam zaboravio. Ne znam kako smo ovo, isto neku... Nije ovo, ovo je on se nešto izgasirao, brate. Da te častim, da te platim. Ne znam, u stvari, ja ne znam, brate, kako to nastaje, majke mi. Ali najlakše s njim, zašto lupiš glupost, brate, njemu sve to paši. A da, rekao si mi da ono, jedino, kad je ono pitanje, ne možeš nekako da mu ubiješ taj vibe, on je uvek ono... A to da, to da, ja sam nervozan dosta kad se pravi ta muzika, maltene, nisam ni stvoren za to. Ne znam ni zašto se bavim time. Ali, brate, uglavnom sam ja nešto nervozan ovo ono i smorim bleju. Ono, ako krenem baš da se nerviram, ono, ovom glupo da peva, ovom glupo da repuje, znaš, znači ubijem vibe totalno, ali njemu ne mogu, on je kao, on je, ajde bajo, znaš. Da, evo, čuo sam za tebe da često menjaš moodove, da kažem, ono, baš često menjaš, je li to ono, kod tebe od uvek tako ili od kad si ušao u ovaj svet slavnik, da kažem, pa te to malo... E, ne znam, mislim, Od kad sam imao prvu devojku, tipa, eto, taj je to počeo. Ti nemojte nikad imate veze. Šalim se, ne, ono, od malih nogu sam tako promenljive naravi, samo što sam sad iz fazona, kad se iznerviram, lako se iskuliram, jer ono, ljudi se iznerviraju i onda kao kad se iskuliraju i dalje glume da su nervozni, zašto im glupo valjda da ispadnu ludi, kao kapiraš. Pa je, pošto si spomenuo sad devojku, moram te pitam, jesi sad zaljubljen, jesi uspio da nađeš ono velika zadnjica, uzak struk, malo stopalo? Da, to si mi rekao prošle put, zanimljava se, pojavila tako neka. Ne znam, nisam našao, jesam našao, nisam našao. Nađe se, pa bude tu, da. Znači, ništa ozbiljno. Pa ne bi mogao da kažem da je... Ne znam, ne definisam. Gledam sad ovo neka devojka koja će kaže, ladno rekao čovek da nismo u ozbiljnoj vezi, a mene gasira da jesmo. Ona gleda ovo i u fazonu je,
kao šta li će sada kaže, razumiješ, zato što ne znam ništa da kažem, ajde da. Jo Bože, ko je po ne tebi... Ne smi dalje nista. Evo, mogu te pitam, ko je po tebi najlepša žena sa javne scene? Najlepša žena, ujevo, ti imamo baš lepe žene, bukvalno. Pa eto, daj mi neke top 3 po tebi. Top 3? Ja... Namazana si ti. I ti si lepa. Ja, hvala, ajde da ne kažemo da spadam u taj neki estradni milje. Hvala. Nije estradni milje, ali ako ćemo estradni milje, ono ako se bave pevanjem. Pevaju kao. Da. Imaju glasne proizvode. Dobro. Pa ne znam, baš ima lepih riba, ono. I to su se zauzete, nešto loše će da ne skontaju ljudi. Ne smijem da kažem. Čekaj, koji su slobodne ribe, pa ću ja kažem, e ta. Pa ne znam ono, koje su slobodne, to se nikad ne zna. Neće da me tuku, brate, ljudi. Pa ne, ali samo kao koja ti je lepa. Mnogo lepih riba ima, ne mogu sad da se setim. Ivana Bum Nikolić, na primjer. Ona je baš lepa, brate. Ali bila je lepa i prego što je, brate, se odrađivala. Nešto, ima jedan spot sa MC Stojanom, zove se... Kako se zove pesma, jebote? Koliko pesama imam, ne mogu više. U svakom slučaju, ona je igrala tu kao moja igračica. Ja sam tu kao bio baja, ona je bila igračica. Bio sam odvratan, mislim i sad sam, ali kako sam tad bio ružan. Znači, ćelav i u nekoj kožnoj jakni obukli me kao stilisti, nešto. Kako stilisti, brže. I Tevra, tu sam upoznao nju i baš je bila lepa, brate. I posle sam vidio da je postala zvezda. I tako. Okej. Ako me baš za nju pitaš. Pa dobro, ja sam rekao svima da ne kažem. Ima lepih riba, bukvalno baš posebno ovih mladih, brate, klinki, ono, nemam pojma. Sve ove sad aktuelne su mi prelepe ribe. Eto, je li ti breskvica lepa? Prelepa je breskvica i mnogo je cool, brate, vozi ta kola, ima svoj gas. Onda prelepa i Emara Dujko, ono, ima svoj neki retardirani gaz, brate, se polio vodom. A što retardirana? Ona je tako retardirana sva, nekako, a do jaja prepička i to sve, a retard, i onda, brate, kao, sve to nekako nosi to. Znaš, da se ona nešto kompleksira, verovatno bi se ugasila, ono, nestala bi, nego vidi se, boli dupe. Onda ko još, ono, ne znam, kogode je ono komponovan, mislim, okomponovan i mislim na ove mlađe, ono, breskvica i to, kao što traju, tipa koliko, 5-6 godina, tako? Pa, sigurno. Ne znam, ono, Popovska mala, brate, isto prelepa. I baš onako, to su neke posebne, ono, face, ono, noši to sve, brate, ništa disrespekt prema Relji i to, ali stvarno prelepa. I Dojđija baš je posebna, ono, brate, ona je baš onako, možda čak i... tu najposebnija, brate. Vi se i privatno družite, ona je sestra tvog, da kažem, najboljih druga, ali tako? A to nismo znali do skoro, znaš? Ja nisam znala da su, na primjer, oni brati i sestra. Ma da, brate, mislim, mi se družimo ceo život za mene. I tako. I onda, ne znam ko još tu, ono, da ne pominjem sad tu ove malo višlje ribe, kao Teja Tairović i to. To sam da, Teja Tairović. Kako nju komentariš? Ona je sad baš aktualna. Ona mi je kao neki šmekir, ono, nije mi to kao, mislim, nešto sad, znaš, mislim, jeste lepa žena, ali mi je žena, nije mi klinka, nešto, znaš, više mi je kao to nešto ozbiljno, kao. Aha. Sam ukrstio ruke kao da sam ja nešto ozbiljno. Evo, bi mogao da startuješ? Nju? Da. Kako? A ja ne startujem, nikad nisam ne startuo. Generalno ne startuješ, jel? Da, ne znam ni kako se to radi. A ti uvijek čekaš da tebe devojka startuje, jel? Ne, ja se namećem. Aha, da. Ja se namećem. Nekim bezobrazlukom se namećeš ili onako kao spontano pa... Ne znam, brate, ali ako me riba iskulira, ja ne smaram više ništa, ja sam baš kompleksaš, ono... Da, da. Ne, baš onako nema šanse. Ovaj, i tako da... Mogu samo nešto da ja se tu nametnem, pa kao... APP, onako, prođe. Ni to, ja ništa u životu APP, ništa ne prepuštam slučaju, znači... Bitno je da ja ne rizikujem tu, da ne ispadne da se na nju nešto smaruje to. Znači, vodiš računa o tome da tvoja sujeta ostane apsolutno nepovređena. Da, jako sam veliki kompleksar. Pa i to je okej, mislim, bar je lepo što priznaš. Mnogi jesu, pa ne priznaju. Sam ružan i onda sam iz fazona kao... kao ovaj pali još sad na to sve da me kulira neka prelepa riba. Evo, stvarno ljudi komentariš u devojke da se ti baš prolepšao u zadnjih ne znam koliko godina.
Jesi čuo to? Koristim ovaj Garnier kolekciju. Pa šalim se, nije, to je za kosu, brate. Nije za facu. Pa da, ti imponuje kad čuješ komplimente, ali znaš da prihvatiš, prihvatiš kompliment? Kao. Ne, zato što je to laž. Ja ne mogu se prolepšam sigurno, znači mogu samo da tipa se nagruvam, ono ili nešto. Dobro. Ugradi botoks u čelo i da nemam bol. Da radiš botoks? Kako botoks? Ma ne, mislim, sad vidim da ne, ali inače si radio nekad. Jel bi uradio nekad botoks? Ne, bre. Nis 50 godina. Ne, brat, šta će mi jebote? Ono, ako sad sam ružan, šta ima da sad zovem računa o lepoti? Evo, moram te pitam, da li si bio u kontaktu sa Gastosom kada je došao sa Tajlanda? Dobre. I? Jesi šokiran što je ušao u reality? Da. Jesi znao da će da uđe? Ne. Mi smo trebali da odvrimo pesmu. On je mene, mogu kažem, slobodno ovako, kad izađe, znam, neće se ljuti, smarao da završimo tu pesmu. Ja sam u fazonu zauzet bio jer sam radio. On je bio iz fazona zbunjen sam, ne znam šta radio, ono. Sve meni jasno, ni na pamet mi nije palo da će da uđe tamo. Mi smo trebali to da opikamo. Ja sam baš bio iz fazona Tebra. Naš, ono, sniće da opikamo, ono, meni to gas, zato što smo nas dvojica, ono, baš mentoli. I to, i lik, ono, kao, ajde, moram završim do tog i tog datuma, pominju mi neki album, nešto. Jer, kakav bre album, bre, daj bre, znaš, ono, single, brate, i to. Kakvi albumi, znaš, i nešto se on istripao tu, vidim, ja se zbunio, planirao sam ja prvo da ga malo vratim sebi, ono, da... Gde si ti krenuo, treba, bre, izbacimo i TikTok i to, znaš kako to sve ide. On to ništa nema pojma, ono, lik, prvo bio na Tajlandu, pa onda u Tvorza. Znači, dok on dođe sebi, brate, ima da propadnemo, brate, obojica. Ne, ja sam radila s njim jedan intervju kad je izašao i kad je nastupao u Tranzitu, kad je pevao jedno veče, i tu mi je rekao da na neki način se resetovao tamo i da je kao iščistio se totalno, sve mu je bilo top. Međutim, kaže, zezno se kad je došao u Beograd, opet sve po starom. Sad, da li misliš da će njemu ulazak sad u reality? Ne, ne, njemu je ulazak u reality, izvinite što prekidam, baš onako easy mode sad, brate. Jer tamo vrlo lako posle dve nedelje izgubiš sebe i počneš se ponašaš kao ostali ono retardi i te bra, on je i dalje ono smešan, zabavan, bukvalno ono gledam fazom kako muva ono ribu tamo i te bra, vrište. Misliš Anđelo Đurišić? Da, da. I kao gledamo to ono, znaš, kao pokrenemo ono da mi bleji, da vidim šta radi. Lik ono sprda se konstantno, što je stvarno retkost, jer je prošlo već neko vreme, a to je zato što je on iz pakla ono, tamo nekog devetog kruga, otišao pa kao prvi krug i ono, sprlja mu je fazno, razumiješ? Da, njemu u stvari Tajland bio kao neka priprema za sve ovo što mu je mnogo laganije nego to što je tamo prošao. A možda te pitam, kako komentarišeš to što je odabrao baš Anđelo Đurišić da je muva? Ne znam, brate, ono... Jel ti nekako idu njih dvoje jedno u drugo? Ne, nego sve su neki krševi tamo, ono, kao ništa spec nije ušlo. Pa ti Anđela, ono, lepa devojka, ono. Pa jeste, kako nije, ono, znaš, definitivno tamo vadi prosek, ono. Mada ne gledam sad to nešto, nemam ni vremena pretjerano, kažem ti, pustim da ide, ono, i to samo s njim gledam te klipove i to. Ali, ne gledam to baš, ono, ko što sam umeo. Ovaj, evo, molim da te pitam i, jesi ispratio ovu situaciju s ovim Terzom koji je trudnu devojku prevario? Ma jesam to, da. Znam da nećeš nešto pretjerano da komentarišeš, ali zanima me kako ti gledaš na tu situaciju. Dobro, to je ono kao javna tema. Pa nemam pojma, ono, mislim, ne znam tog lika. Ne znam, mislim, to sve ono, ko zna, brate, šta se tu dešava, ono, kada izađu napolje, ono, baronišu svi, brate. Burs. To je kao... Da ne kažem ono, mislim, ja sam ranije baš dosta izlazio, brate. U suštini znam sve te ljude, ono, i kao, ljudi se menjaju, postaju ovaki, onaki, onda neki ljudi se nikad ni ne promene, nema pravila, buraz. I onda ne želim da komentarišem, jer je tu u pitanju dete koje tu treba da se pojavi nevino i sad je on tu tema neka da mi polemišemo, da zarađujemo novac preko te teme, sve to cool. Ali šta se dešava, kao, ulaze ljudi unutra, prave decu, izlaze, pa ulaze ponovo, a ova kao napa, kao drama, pa kao, sve je cool to, znači, to je stvarno život, to je reality koji onako malo, kao, izlazi van kao balona, ono, kao, šta se dešava tu, znaš,
Užas mi je to. Okej, okay, tako komentariš. Jesi i dalje mišljenja da nikad ne bi se vratio? Evo, ne znam, da propadnem, ono, bukvalno da nemam nastupe, da mi se ništa ne dešava, ne bi ušao. Ali misliš da je reality od onog vremena Velikog brata do dana današnjeg baš ono otišao u neku krajnost drugu? Ako se sećaš kako je to nekad izgledalo? Ja se ne sećam, brate, bilo mi ekstra, to sad mi je katastrofa. Ono, bukvalno, baš mi je poremećen sistem kao vrednosti u bukvalnom smislu norme, šalim se. ma, brate, nije normalno kao da to bleji preko dana, ceo dan meni gaj bi upaljeno, razumiš i da se tu... To je totalno druga priča, brate, ono je bila kao neka misija, ovo je kao neki život, totalno druga vrsta socijalnog eksperimenta, jer su se i ljudi promenili i mi smo devijantni i mi ne možemo da gledamo klip, već moramo gledamo klip sa klipom ispod koji ima klip u sebi, da ima klip pored, da bi to sve držalo nama pažnju, razumiješ, ono, prsti smo bukvalno. Ali, evo, ajde da promenimo sad reality temu. Ubrzam na 1.5, kapiraš? To sve ubrzamo na 1.5. Da li ti se javljaju bivše devojke? Ma ja sam s njima svima okej, okay, mislim, bukvalno ono, s većinom sam u super odnosima, što se nije nikad sviđalo mojim novim devojkama i tako sve u krug. Ako me razumeš. Da. I da, mislim, smo cool, sve ono nekako... Svi se čujemo, svi se volimo. kaži mi, da li si dalje pri tome da voliš svoje hejtere? Ne znam. Sad više nešto ni nemam hejtere, ono, mislim ovako kad se pojavim ovako retardiran i ne znam kako da se ponašam, onda dobijem hejtere i onda ih imam jedno vreme i posle ih nemam. Nemam nešto u poslednje vreme, ono, uglavnom ih preplave neki cool komentari, ranije, ono, pre bukvalno 2 meseca baš su me urnisali, ono, jako. A sad ne, i ne nešto, baš me vole ljudi nešto u poslednje vreme. I ne mogu jednom se to sad rekao ja. evo, Despić je nedavno imao onu situaciju gde su ga stvarno svi dočekali na nož. Mislim, mi svi znamo da je on jedan ozbiljan car i tako dalje. Kako komentarišeš tog dedu i tu celu situaciju što se dogodila? Moram to da te pitam s obzirom da ste stvarno bliski. Ono. Ma bliski smo mi to sve nego... Me više umara on, znači i ta njegova, ono, te drame njegove, ne mogu, brate, više, znači, da komentarišem. Čuo sam se odmah s njim i iz fazona, brate, mislim, vidio sam ja da on nije udario tog dedu i... Ma, ne podržavam, iako nije kriv, mislim, kriv je što izlaziš uopšte iz kola, samo iskuliraj, brate, znaš, ono, okej, okay, znaš, za deda, ono, znaš, tu nije naivno. Ali šta ti izlaziš iz kola, šta? Da, u svoj promu su svi ti ljudi koji su se odmah pojavili s telefonima i snimili cijelu situaciju. Da, kod civilčina izlazi napolje i ono, da ne kažem, ima tu iza, mu je, znaš, sve sam ja to njemu rekao. Nisam mu rekao, nisam mu... Zoj, samo se nisi reci mu pre nego što izađe. Sam stigao baš to da mu kažem što je mu s kolima bilo dete, on izlazi napolje. Sine, meni Toma kad je u kolima, ja se zajevam, znaš, pokačim se. I vidim Toma plaju oko, onako sa buljom, brate, ja, i ispadnem cava, znači naš koja, lik nagruvan, gledam ga kako bi ga sastavio, brate, istripovao se, znači, bukvalno sam spaso saobraćaj taj dan, jedan, šta pričam to, nije nebitno. Bukvalno sam ono odčepio, razumiješ, sam se pomerio ko šmeke, rekao njemu, sačekaj, se pomerim da prođu ti ljudi, jer nas je dvojica, razumeš, brate, brzo ćemo... Nebitno, ili kao šta ti ja, i ja kao krenuo i vidio Toma tu i on već spreman ono, da se nabada, a ja ono, jaj. Ja. Ono sam zapalio, ali sigurno sad priča kući ribi, evo oni Jackson. Yes. E, kad si spomenuo Tomu, nedavno si im organizovao žurku, gde su došli njegovi prijatelji, psi da poslove s njim, mene je to stvarno oduševilo. Kako si se setio toga? Pa nije to, to tako ono od kad je se rodio tu. On ima rođendansku žurkicu. A to njega... svake godine tako? Pa on ima 2 godine, ovaj drugi Aha. put. I on, njemu dođu drugari, dođe mu bebica, dođe mu Arči, dođe mu Pija, dođe mu... Lio je veliki pas, to mu drugar, pa onda malo, kako se kaže, diskriminacija prema velikim kerovima.
što ne može tu napravi haos kad trči s njima, ali dođu svi oni, druže se i onda se slikaju tako dok čekaju tortu. Slikaju selfie kao. Da, si videla ti? Da. Možda te pitam, evo, opet da se vratimo na tvoju muziku. Skoro si nešto izbacio, s kim duet, da sna, s kim ćeš na kraju da opet izbaciš neki kolega? Uf, znači baš dosta toga spremam, ono, bukvalno solo spot mi, ono, play, ne znam kada ga izbacim, ono, zašto je izbacila Indođija, Mangupa, juče i onda kao ga neću da se klešam s njom i onda ću ja tamo nešto, sad ću da vidim, pitaću ljude na storiju kada izbacim i oni mi svi kažu tako i onda ću ja tada izbacim i posle toga, ono, brda saradnje i ne znam sada pričam, ono, tu s raznim nekim ljudima, ono, uglavnom idu prvo muškarci i onda posle idu žene. Aha, tako. Da, pred leto, da budu ovi žene. Hoće biti neko iznenađenje da kažemo wow, kao moguće da sve. Sve su iznenađenja, bukvalno su sve neočekivani divojeti. Mislim, dobro, pišu dosta ljudi, ono, za Despića, za Indođiju i tako to. To isto će biti iznenađenje. Misliš da, već iznenađenje pesma, naravno. Da, mislim, to se stalno se radi, znači nešto, ono, i dosta tu ima saradnji sa drugim ekipama i tim labelima i to. Tako da, ono, mislim da ću preplaviti ove godine internet, ono, to je sljedeće godine i ove. Mislim, ova godina još nije gotova, a načam je do sad, kao. A nisam nešto ni mnogo izbacivao, nego mi se vratile stare pesme, nešto su se izgasirali klinci i baš me ono spamuju, brate, TikTok. Da, da, na TikToku je sve izgorelo, ali ti nekad bude cringe ono kad vidiš, na primjer, sad evo, na primjer, moja čerka je bila tu, sačekala te snimi sa ovom TikTok, vidjela sam tvoju facu u jednom momentu jer liriks je takav da ma, baš nije baš... Briga, nisam ti nekad nakrivo. Bude ono kao vidi klinku, druže, 13 godina, ono ne, tu lip-sync. Ne, zato je bila tvoja čerka, nisam uradio ovo i nisam... Kao baš ti kao, hvala. Kao tipa, ne znam šta još. Ali me baš briga, ono. Šta radim, brate, ne teram ih ja da slušam moju muziku. Niti sad ja preterujem nešto, ono, sa nekim psovkama i to. Nego samo jednostavno tako uključim taj AI, on mi napravi tekst, ja kažem može. I prevedem to i napravim pesmu i... A stvarno to radiš, Vojko? Šalim se. A znaš da se šalim, zašto ima gledalaca koji će stvarno da kažu ove stvarno pravi preko chat GPT-a, ono, tekstove. Pomažem se svime, ja sam baš onako, ne znam, svašta koristim. Ali dobro, svi smo krenuli to da primenjujemo u svakom poslu, tako da to nije strašno malo da... Ne, niko kao ja. Da. Ovaj, evo, mogu da te pitam da mi ispričaš neku situaciju, najluđu moguću, koju se sećaš s nekom obožavateljkom. Jel se desilo nešto da ti izneveruješ da kažeš, jel moguće ovo? Sa obožavateljkom baš? Da. Kom? Mislim, može i obožavatelj, ali više verujem da ćeš mi ispričati. Ili kom? Obožavateljkom. Ili kom? Da. Ili kom? Pa svašta, ne znam. Poslednji put me gađalo... Neću to tako pretencijno da ispričam. Bukvalno. Ali ispričaj, nema veze. Ali nikad mi se to nije desilo, nikad mi nije... To mi je najluđe sad, gde smo bili u Subotici, brate. Ili u Vrnjačkoj banji, ne znam. Gađala me riba sa Bruce Halterom u oko, brate, izbila mi oko. To je najluđe. Bukvalno sam se ima klip na tih. Okej, okay. A to sam pitala i Despića, mislim jesu da je Nevena bila tu, pa možda nije bilo pitanje u datom momentu pametno s moje strane, ali dobijaš kapiram u inbox svašta, da se ne lažem. Da. Jel tu bude nešto što budeš u fazonu kao wow, ono, devojku kao... Jel bude nešto baš eksplicitno, baš? baš, da. Znači, sad ono, koliko toga ne smijem da kažem. Pa dobro, bipovat ćemo ako je nešto strašno. Ne, nego kao... Od lika koga poznajem, evo baš sinoć, ja sam iznevjerao, od lika koga poznajemo, ja sam morao coj i to da pokažem. Znači, lik koga poznajemo, ono, njegova keva, misliš. Majka njegova ti je poslala poruku, je li moguće? Da, otako deluje, brate, kao ono, da, bio sam ja majka, ne laže, ali, mislim, to je poznanik jedan tu.
Svaki dan se meni desi nešto ludilo neko i ja bukvalno ne znam, ono, kada bi to pričao, to bi bilo ludilo. A čekaj, si dobio te persone, ono, eksplicitni snimak? Ne, sliku, dovoljnu sliku, jednu, dalje nisam trebao ni da gledam. Ono sam se javio od svoje i rekao, brate, šta mi radio? Ne mogu podnesem ovo, bukvalno. I on je mene to utešio. Tu smo se zajedno malo smijali, onda videli da nije smiješno. Ja sam sad ovo ispričao u intervju, mi je rekao to pametno. Ali neka i treba, šta mi briga, to je moj život. Pa da, pa da. A znači, kod tebe obožavateljke imaju ili nemaju nikakvu šansu? Ono u smislu da te startuje, da te spamuje, da ti šalje poruke preko Instagrama, ne? Nema šanse. Mislim, brate, ono, baš zato što ljudi očekuju da sam takav lik, baš zato nema šanse. Ja baš mislim da ne očekuju da si takav lik. Ne, bilo je ranije kao nešto, znaš, ono, ne znam, ja tripujem kao, znaš, da ribe misle sam lako, ono, i to, znaš, a ja baš neću, ono, neću lajkujem ni jednu sliku nikad, ono, znaš, kad ćeš meni da nađeš lajk neke slike, ono, nađeš neku caricu ribu, ono, tipa da je neka gotivna riba, razumiješ, kao da ima neke karakterne osobine koje nema veze sa buljom i kožom i to. I, znaš, ono, tipa, ono, za nešto što ne može riba da mi izljubomoriš, da je bude glupo da mi izljubomoriš, ono, šta si ti lajkovo sliku, ono, nađe, ono, MMA fighterke, kapiraš, ono, kao šta, gdje će da mi kažeš nešto za nju? Ili Barbara Bobak, ono, recimo. Da. Kako za nju da mi kenjaš? Ćuti to, je. A da li postoji šansa s Barbarom Bobak napokon da se desi neka kolaboracija? Pa glupo je, brate, ono. A što, baš nije? Pa prošlo je dosta vremena, ja nisam imao spremnu pesmu. Eto, sad ću ti kažem, s Despićem sam se kladio u 9 TN-ova, ne znam da ti ispričati. Ne. Da, on je rekao da neću snimiti s njom, ja sam rekao ja snimit ću do septembra, septembar je prošao odavno, on je smanjio na 6 patika i brate, na kraju snimio s njom, da mi se onako ispišao onako fino i snimio s njom na špicu. Kako tako je. I dođeš mu 6 TN-a. I dođem u 6 TN-a i još mi dodatno šlag snimio s njom stvari, jedna sada glupost tako. Da, jesi mu zamerio to? Nisam, šta, još mi se izvrišta liko, izvrišta sam i ja, šta radim? Kad nemam spremnu pesmu za njega, od njega ićemo, razumiješ, e, imam spremnu za vas, ovo, ono, on je nešto se istripao, on je cringer stari. I međutim, ovo mu je baš dojavilo i, pokvalo, ono, meni se sluša koga je gotivo na ono špica. Tako da, nema ništa od Barbare, ja mislim. Eh, dobro, šteta. Biće drugih pevačica. Da. Ove, ništa, ajde da pitam za kraj samo šta nekako ono, kad je ta neka sljedeća pesma koju možemo da očekujemo, šta ćeš dalje da, ovaj... Vjerojatno na ovaj dan kad bude izašao ovaj video. Ne znam, evo, bukvalno imam spreman spot već mjesec dana, još ima bazena, kao, znaš, ono, tu u tom spotu između ostalog. I, brate, kao, gledam, evo, kakvi bazeni, brate, ono, oktobar. Pa dobro, malo da nas vrati u leto, što da ne, oktobar, da. Šta gledam u ove svetla ova. Oktobar je. Utvorili smo. Pa gledam i onda oslepim i kada te gledam sad mi mrlja ovako gleda. Jacksone, hvala ti što si izdvojio vreme za mene danas. Hvala što si me zvala. I uvek je lepo ugostiti te. Znam da ti nisi najlakša osoba za saradnju, yes, ali ja uvek s tobom volim da radim intervju jer si neobičan i jer ne daješ te neke odgovore kao i svi. Tako da hvala ti još jednom. Hvala što si me zvala. I nadam se da sam bio nedosadan. Kao i uvek, hvala.